Svima ljudi moji, dobrodošli u moj novi video. Da ne odužim sa uvodom, nije mi dugo bilo na YouTube-u i tako dalje. Možemo odmah da pređemo na moje iskustvo u autoškoli. Završila sam sa autoškolom, položila sam iz druge. Dakle, počet ću od A do Š. Šta je bilo, iskreno ću sve da ispričam, to je više neki story time. Ne pričam konkretno o vožnji, mogu da napravim i poseban video o tome. Mislim da će većini biti jako korisno, pošto bi meni bio korisno da sam odgledala tako neki video pre nego što sam uopšte upisivala autoškolu. Uglavnom, ova autoškola je... Neću da kažem njeno ime, neću da kažem gde se nalazi, neću ništa reći, jednostavno iz nekih mojih razloga, ali reći ću da je bilo dosta mojih prijatelja u toj autoškoli, da su svi bili prezadovoljni, da su mi svi rekli koji god instruktor da ti zapadne, to je super, svi su mi preporučili nekog svog, sve različite, tako da kad sam ja došla u situaciju da biram kog ću instruktora, ja sam tamo sekretarici rekla da mi da bilo kog instruktora, kao čula sam da su svi okej. I meni je zapao taj jedan, ajde nazvaćemo ga Luka, na primer. Znači, ne zove se čovek Luka, reći ćemo Luka. Vozila sam prvih možda 10 dana da mi je stvarno bilo onako fino, prijatno. Ja sam imala osjećaj kao da učim lepo, da vozim, sve super. Pričali smo nekim oko životnim temama, kako ja treniram klince i tako to, skroz pristojno. Pritom, ja sam njemu počela da persiram, on je mlađi, ima 30 godina i to je on rekao, molim, treba da mi persiraš, neprijatno mi, osjećam se kao neki starac, slobodno ti na ti, kao, idemo na ti. Prva početnička greška, znači vi postaviš distancu i kraj priče. I ja sam bila u fazonu, pa dobro, okej, ako mu je neprijatno što bi mu persirala, jer ako okej, kao sad ćemo na ti. I prolazili su časovi, sve okej, došao jedan čas, mi smo vozili. Odnosno, ja sam vozila i on meni jedan dan, znači taj dan, opominjao me za sve što i treba, naravno. On je tu meni kvačilo, moraš da usporiš, moraš ovo, moraš ono, pazi ovo, pazi. Ja kao, vozim i ko... I on kao, šta je Maro, kao, šta da ti kažem? Pa, ja da gledam u telefon i igram igrice, kao, ne bi znao šta ti radiš i kako grešiš ovako, šta da ti radim. Jer ako, ma nešta, uzbi ti lepo igraj. Igrice, meni to ne smete, ja ću da vozim svoje. I on rekao... Kao, pa ne mogu, to je protiv pravila. Jer ako, ma pusti ti pravila, ajde, neću o to nikom da pričam, samo ti igre igrice. I on kao, ju? I tačno vidim, onako, osjećam u sekundi promjena njegovog tona prema meni. Ja kao, šta ju? Pritom ja vozim sve vrijeme. Znači, kao stres mi je da li će crveno, da li će zeleno, kako, šta, kočnica, kvačilo, prva, druga i ostalo. Mislim da je malo krivo. Ja se izvinjam ako sam ovako malo stajala. Ja kao, i osjećam tu promjenu i ja rekao, šta je, ne razumem. I on kao, dokle smo stigli, a? Ja rekao, do čega smo stigli? I on kao, pa do toga, kao, da imamo mi naše male tajne. I ja rekao, ne znam o čemu pričaš, bukvalno sam samo bacila foru kao za telefon, ni o kakvim tajnama, ja nisam ono. I on kao, neka, kao, ajde, kao, sve to ide po fazama. Samo sekunda. Ja rekao, po kakvim fazama? Ja već vidim o čemu se tu radi i onako pokušam ponovo da se distanciram na neki način, ali kasno, kao, već smo na ti, već pričamo, već mi kao sad odjednom da ono. I ja rekao, ne razumijem po kakvim fazama i on kao, pa prva faza je da ti završiš autoškolu, da završiš, da položiš. Ja rekao, dobro. I on kao, druga faza i čeka da ja kažem. Jer rekao, druga faza je da kupim kola i vozim kola. I on kao, aj bre, kao, al si ti kao, praviš mi se tu naivna, kao mala, kao, naš. Jer rekao, ne razumijem o čemu pričaš. I on kao, pa druga faza je da kao moralna načela u tom trenutku nestaju. Moje, vi ne znate, u toj sekundi knedlo u grlu, moja glava, u tom momentu, vi niste svesni. Jer rekao, slušaj me dobro, znači... To govori u svoje ime. O mojim moralnim načelima ti ne smaš da raspravljaš. To govori u svoje ime. Onako, malo sam se tu uznemirila. I on se tu zaustavio ništa. Završili tu čas. Sutradan dolazim ja na čas. Opet neprijatno mi je. Mislim, i posle kada smo pričali posle tog razgovora, onako malo je bilo neprijatno. Sutradan ja dolazim i bukvalno hvatam sebe kako ono...
šta da mu odgovorim ako mi ovo kaže, šta da mu odgovorim ako mi ona kaže. Uopšte ne razmišljam o vožnji. Znači, ti, tebi za vožnju treba, vozači me razumeju, znaju o čemu pričam, treba ti fokus 300%, pogotovo početnik. Znači, ja sam tu u kolima 5-6 dana, lupetam sad, ali uglavnom početnik sam. I dolazim ja i ono kao sve vreme razmišljam, mozak mi je u haosu. Ko je? Yes. Snijem YouTube video. Aha. Vidi ti moju! E, gledaj ti! Pa sam se nudalim rogovima! Iz kog si ti plemena došla, jeli draga? A? Kako ti sviđa? Vidi, vidi. Ekstra. Pišite u komentarima kako se sviđa Miličan frizer. Moji rogovi je. Jeste. Ajde, ili ja ćeš da budeš tu ili sve jedno? Ja mislim samo da završim, možemo da krenemo. Ajde, uglavnom, dolazim ja drugi dan u autoškolu i ono, okej, okay, ulazim, sedam u kola i nešto, krenuli smo da komentariše, odnosno on je krenuo da komentariše i kao nešto je rekao na foru kao ma je kao sve žene, kao sve devojke ste iste kao današnje. Ja rekao, ne razumijem, a što generalizuješ, ne kapiram. I on kao, pa ne mislim, ja rekao, slušaj, to što je tebe neka povredila, prevarila ili šta god, znači nemoj da mi pljuješ nas žene, ono, ne razumem kao čemu to. I on kao, šta kao ti meni hoćeš da dokažeš ti drugačija? Ja rekao, ja ne pričam i nit sam rekla da sam ja drugačija, nit sam pomenula sebe, nego ti samo kažem da predamnom ne komentariš što i ne generalizuješ. I on kao, dobra, kao, aj, znaš. I ništa, mi nastavili vožnju i sad slušajte ovaj pokušaj manipulacije sa mnom. U jednom momentu on meni kao, znaš, neću ja tebi da pričam ni kako si ti lepa, ni kako si zgodna, ni kako se oblačiš i sve to. Ja kao umem da, ja moram da ti objasnim da ja psihološki kao umem da procenim čoveka i devojku i osobu. Jer ako dobro, okej, okay, zbog čega mi to sve pričaš? I on kao, pa ne, mislim, kao da se nadovežem na onu priču od juče za moralna čela. Kao, ne kapiram. I on kao, pa ne, kao ti si to shvatila kako si ti htela, znaš. Ja sam mislio, kad sam rekao na moralna čela, evo ja sad s tobom u životu ne bih seo da popijem kafu. Ali, na primjer, kada se završi autoškola, slušajte sad. Ako ti treba da se isplačeš sa nekim, ako ti treba nekome dan da ispričaš, uvek sam tu, znaj to. Ja ga gledam, je li ovo skrivena kamera, se neko sprda sa mnom, bukvalno kao šta si ti sad pokušao. On je vjerojatno pričao sa nekim i uplašio se da ga ne tužim za ovo od jučer, nije očekivao takvu moju reakciju burnu. I kao kako da se izvučem, sad će on me da se ogradi na taj način. Ja ga gledam, ja kao, okej. Okay. Druga stvar. Znaš šta, sad ovo je pokušaj obrnute psihologije. On je meni krenuo da objašnjava neke stvari kao da sam ja htjela da budem s njim, a ne on sa mnom. Kaže, znaš šta, mislim, mi da smo se upoznali na nekom drugom mjestu, da si ti starija jedno 5-6 godina, mislim, što da ne. Ti misliš da bi si ja dvomio da li da ti priđem da te muvam ili ne? Ja kao, ljudi, ali verujte mi da su ovo momenti gde ne da ne očekujem ovako... Da te voziš, brate. Tako je, sve vreme ono kao razmišljam o vožnji, slušam njega šta priča, trudim se da ne budem bezobrazna opet, da znači mu odgovorim. Ne, znate koja je to ludnica u glavi? Lako je sad meni pričati i ljudima generalno oko mene pričati o trebalo se kažeš ovo ili ono. U toj situaciji ja nisam znala kako se zovem, bukvalno. Ja kao... Šta? I on kao, pa ne kao da ti imaš 5-6 godina više, evo ja sad imam 30-ak, ti imaš 20-ak, to nije kao velika razlika. Ali evo ja kad završi, kada kao pređem 50-u, ti si u dobrim 40-im, ja neću biti u funkciji da razumeš kao, znaš čemu ti pričam. Ja tu kao rekao, aj molim te, Luka, ne zove se Luka, ja rekao, aj molim te da završimo s ovom pričom, u redu, shvatila sam sve, samo molim te kao, ajde da se zaustavimo. I ovaj... Sad, šta je mene tu najviše porazilo? To što sam se ja poverila ljudima u mom okruženju i ispričala kao situaciju u fazonu kao, o, pa to ti je normalno. Kao, pa to će se dešavati. Da, dešavaće se. Ne, nije normalno. Molim vas da ne normalizujemo stvari koje nisu normalne. Nije normalno da mene moj instruktor muva, ako moram tako da kažem. Mislim, u najmanju ruku muva. Seksualno uznemirava. Mislim, ja se stvarno ne šalim. Ja sebe smatram kao jaku osobu, jaku ličnost. Uvek ću reći šta mislim. Ali ovo je na mene ostavilo, ne znam kako da vam objasnim, neki unutrašnji osjećaj. Uopšte mi nije bio kako treba
u tim danima kad sam vozila, kako se zove, sa njim. Dolazim ja sljedeći čas, on mene vozi na poligon, odnosno ja vozim na poligon, to je bio neki 31. 32. čas. I ovaj, ja dolazim i sad on meni kao, e sad ću te pustim sama da voziš. Ja gledam kao, pa dobro, koji uvijek. Znači 32. čas, mi imamo 40 časova, sve ukupno. Ja kao, okej, kao i uvijek. Svrc mi lojka, ne mogu da upalim kola. Na ravnom, znači čak ne ni na uzbrdici, nego na ravnom. I ne mogu da upalim kola i ne mogu da upalim kola. I šta ću im kao, pa šta ti je kao? Ja rekao, šta mi je, pa uvijek ovako palim, kao uvijek pođe auto, ne kapiram čemu je problem sad. I on kao, ne, evo sad sam te pustio na poligonu, kao skroz sama, kao eto, kvačilo, ti ga sad oseti. Ja rekao, moguće se setio 32. čas da me pustiš da ja osetim kvačilo, kvačilo je najbitnije. Pa ne, kao, eto, evo ti sad kao probaj. Ja tu jedva, ono, vidim koliko stvari nemam pojma. Ja rekao, čekaj, ti koji će meni kaže da si ti vozio umjesto mene. I on kao, pa nisam vozio umjesto tebe, ali u nekim momentima, kao kritičnim sam ja kao reagovao. Ja rekao, okej, u kritičnim momentima, ali da li je moguće da ja na ravnom ne mogu da pokrenem auto? Pa ne, i on, neko se on tu izvuče. Ja kao, dobro, šta god. I on meni, bukvalno od poligona do kraja, druga, prva, ukoči, uspori, ubrzaj, kvačilo, prva, menjač, ajmo, gledaj, pogled, ovo ono. Ja njemu u jednom momentu kažem, pošto mi se bliži polaganje, nije mi sve jedno, ja rekao, ja možeš, molim te, da mi ne pričaš sve što treba da radim, već je 32. čas, ja treba da znam sve to, znači pusti me, molim te, sama ću. Sama ćeš? A, evo sad te puštam samu jednu stvar, ali sam pljunula, nadam se da se to nije videlo. Volim da tečno pričam. Oj, kaže, jednu sad kao stvar pogrešimo da te izbacim iz kola. Znači, ja rekao, ja ga pogledam i ja rekao, izvini, ti ćeš mene da izbacuješ iz kola sad, hoćeš mi ti biti na polaganju ili sutra kad položim pored mene da mi pričaš prva, druga, kvačilo, kočica. Uspori brzo. Ti si platila to. Bukvalno. Platila sam da on vozi, da on... To ko... ti pričam, brate. Ne kapiram. I ovaj... I... Ja taj dan, ono, puknem otprilike i tad sam prvi put ispričala sve Jeleni, moj stariji sestri, sve, gdje se ona farapirala i bukvalno mi rekla, da li si ti normalna, šta čekaš, promijeni ga. Ja rekao, pa ne znam, je li glupo, ono, idi ga menjaj, si ti normalna, odmah idi u autoškolu. I ja otišla u autoškolu, ulazim tamo, znači, onaj deo, prostor kao gdje je sekretarica, kao za inat puno. Tu su neki bili instruktori, neki učenici, ne. Ja ulazim, pune oči suza. Ja sve kao dolazim i kao, izvinjam se, mogu da pitam, je li moguće da promenim instruktora? I ona me ovako pogleda, videla je da nešto nije okej. Ona kao, da, naravno, jel si okej? Ja rekao, okej sam. I ona kao, da li je bilo sve u redu? Ja rekao, ne. I ona kao, u redu, u redu. I sad nebitno, ona kao, kod koga ćeš? Ja kažem tog nekog drugog instruktora, što mi drugarica preporučila njega. I ona kao, okej, ja došla kući tu, kao osjetila sam neko olakšanje, ali opet mi je bilo neprijatno, jer kako ga sretnem, ja njemu nisam ni jednom momentu rekla, ja sad ću ja te promenim. Kao, malo je bez veze, kako da vam kažem. I ovaj, i ona me zove na telefon posle nekih pola sata i kao, e, kao, videla sam da nešto nije okej, dešava se da učenik jednostavno hoće promeniti instruktora, ali kao, kod tebe nije klasično i nisu nam se poklopile energije, nego vidim da nešto nije okej, molim te. Molim te, moraš da mi ispričaš šta je bilo. Ja tu dođem opet do autoškole, odnosno do sekretarice. I u dve crte ispričam, nisam ni pola ispričala od ovoga što sam vama ispričala. I ovaj, i kao, kažem je šta i kako, i ona tu, okej, mi ti se izvinjavamo, kao autoškola, ovo. Ja moram kao da mu skrenem pažnju na te stvari, kao neću tebe da imenujem, neću da kažem da si ti. Ja rekao, znaće da sam ja, jer kao promijenila sam ga sad, kao sve okej, okay. Samo molim te, nemoj da me spajaš sa njim više, ne želim nikakav kontakt. I ona kao, ne, u redu. I stvarno, posle toga je sve bilo okej. Okay. Ako hoćete drugi video da pravim, baš što se tiče vožnje, što se tiče teorije, kako je meni bilo najlakše da savladam sve to, teoriju sam položila iz prve bez greške, vožnju sam položila iz druge, sve mogu i to da vam pričam s neke druge strane, što je bilo i kako je bilo, ali osjetila sam odgovornost da moram da vam ispričam, da sam morala da vam ispričam ovu situaciju i jednostavno moju grešku koju sam napravila, ja čim sam vidjela taj prvi čas da je on krenuo s tim moralno načelo i ostalo, ja sam odmah trebala da idem u auto u školu, ispričam što je bilo, promenim ga, doviđenje. Ne, ja sam to trpela, da kažemo, ne pravim od sebe nikakvu žrtvu niti bilo šta.
Nego jednostavno uticalo je to na mene, da ja u tom momentu nisam ni bila svesna koliko je to loše utiče na mene. Dobar friz. I jednostavno moram da vam kažem da ne pravite istu grešku kao ja. Čim vidite nešto što nije normalno, znači nije normalno te muva trener, nije normalno te muva profesor, nije normalno te muva instruktor, nije normalno te muva bilo ko ko je tebi kao iznad tebe u tom nekom smislu. Znači to nije normalno. Koliko god vam ljudi u okruženju kao meni su pričali, ma da, to je normalno, ma da, ok, dešavaće se, nije normalno, kraj priče. Nadam se da sam ovim videom malo vam onako otvorila oči i ako proživljavate nešto slično kao što sam ja proživala, odmah prijavljujte, nemojte da trpite. Nadam se da ste uživali koliko ste mogli u ovom videu. Ljubim vas puno. Nešto naučili zapravo iz ovog videa. Da, to pre svega. Ljubim vas puno i nadam se da se vidimo uskoro. Ćao!